Praznici i umerenost u hrani i piću su u disbalansu. Ne vodimo računa o tome kada, koliko i šta jedemo, ali važno je da se posle praznika vratimo ustaljenom režimu ishrane. Trebalo bi bar ove nedelje posle praznika da se u stvari lišimo onih masnih kaloričnih jela koje smo spremali za praznike i da se opredelimo za tečnu hranu. Da se jede musli za doručak, ručak bi trebalo da budu različite vrste čorbica, da, sa belim pilećim, ćurećim mesom, sa dosta povrća barenog, sa dosta svežeg povrća, znači kao salate, a za večeru jogurt, parče raženog hleba, možda komad dimljene piletine i da to bude u što manjoj količini i tako nedelju dana. Neumerenost u hrani i piću može biti uzrok različitih nelagoda i zdravstvenih problema i tokom i posle praznika. Vrlo je to kritičan period, pogotovo za ljude koji paze kako se hrane, pa odma ulete u praznični meni koji ima veliki kalorijski unos, gde je veliki broj kalorija, znači u hrani, i radi se o hrani koja sadrži dosta životinskih masnoća i prostih šećera. Naravno, organizam ne može tako brzo da se prebaci na taj drugi režim, da kažem, rada, pa ti ljudi jesu skloni da u toku praznika imaju povećanje krvnog pritiska zbog prevelikog unosa soli iz hrane, zatim dolazi do povećanja nivoa šećera u krvi, jer se dosta jede kolača, jedu se torte, druge namirnice takođe sadrže šećer, kao što su grickalice, a mi toga nismo svesni. I naravno, kod ljudi koji se hrane prilično, znači nezdravo, ovaj period isto može da bude kritičan u smislu da dođe do poremećaja rada želuca, creva, javljaju se mučnine, javljaju se bolovi u stomaku, a ovo je vrlo rizičan period u kome se javljaju i upale pankreasa. Da se sve to ne dešava, ključ je umerenost u ishrani, ali i redovna hidratacija u periodu posle praznika savetuju stručnjaci i konzumiranje više vode nego inače, kao i redovne šetnje.